Malo kasnimo, da tako kažem, s ugradnjom 20-ak podzemnih kontejnera iz razloga sporosti dobijanja prethodnih saglasnosti javnih preduzeća i mora da priznam neuređenog takozvanog katastra podzemnih vodova. Prva, znači, lokacija koja bi trebala interventno hitno da se urade, znači možda već do dana sve saglasnosti dobiju, to je u ulici Davidovoj na početku.